Posle pozitivnog rezultata u derbiju protiv Dubočice iz Leskovca, futboleri Radničkog u nedelju dočekuju na papiru nešto slabijeg rivala, ekipu Dunava iz Prahova. Atmosfera u ekipi pred ovaj meč je sjajna. Tako da kad imate rezultat, ne može da bude sigurno loša atmosfera, pogotovo što imamo jako kvalitetne momke na stranu njihovi igrački kvaliteti, nego i ljudski. Jedna dobra grupa momaka koja zna šta hoće, koja je posvećena poslu kojim se bavi, i onda iz te neke atmosfere koju kreira ne samo oni i te rezultati, nego kažem, mi smo možda i zaboravili i zapostavili neke stvari koje se tiču i same organizacije ovog kluba i tako dalje. Znači, ja moram da se pre svega zahvalim i upravi kluba koja je bila sad i na ovoj utakmici pružila podršku maksimalnu, dala neke varene premije za ovaj bod, na čelu i sa gradonačelnikom koji isprati ovu utakmicu, znači bio je tu da nam pruži podršku i on, znači kad ti momci vide da imaju celokupnu podršku i grada i uprave kluba i za sebe, i njima je sigurno onda lakše da znaju da nisu sami. Dunav je uspuno formiran, to pokazuje serija dobrih rezultata. Dolazi nam ekipa koja u zadnje vreme igra jako, jako dobro. Osvojili su veliki broj bodova u odnosu na prvi deo, pojačali se, imaju dosta nekih iskusnih igrača, jako dobre te bočne igrače, tako da kažem, jedna zahtevna, teška utakmica za nas, pogotovo što smo u nekoj toj kadrovskoj situaciji koja nije sjajna, ali mi nemamo mnogo izbora, doveli smo sebe u situaciju da mi odlučujemo o svemu, znači, i to je dobra stvar uvek kad ti odlučuješ, kad ne zavisiš od nekog drugog. Meč zbog parnih kartona i povreda propuštaju sigurno Dojkić, Stojanov, Adžibaba, Kostić Milutinović i Božidar Mančić. U tim se posle izdržane kazne vraća Filip Đurović. Naravno, kao što ste rekli, teže sa tribina jer ne možete da pomognete ljudima sa kojima ste svaki dan tu i s kojima se borite za neki završni cilj na toj, da kažem, najbitnoj utakmici. Ja nisam bio sa njima da im pomognem u cilju. Što se tiče ekipe Prahova, jako je teško igrati posle derbija utakmice jer smo svi nekako emotivno istrošeni, ali imamo do kraja još 7 finala, što bi se reklo, tako da idemo utakmicu po utakmicu i na svaku utakmicu idemo na pobedu i nadam se da ćemo doći do krajnjeg cilja. I golman Veljko Marković ističe da je posle derbija teško pronaći dodatne motive, ali je veliki optimista pred meč protiv Dunava. Kao što je rekao Filip, posle derbija uvek je teško igrati drugu utakmicu i ja se nadam da ću da uspem da ih dodatno motivišem, da im dam vetar u leđa svojim odbranama i nadam se da će to biti sve kako treba. Mislim da ako svi igramo kao tim i svi se borimo svi za jednog, jedan za sve, mislim da je tu rezultat uglavnom pozitivan. Ne bojite se što niste kompletni, nadamo se da ćemo praznike provesti u sjajnoj atmosferi posle pobede. Pa tako, ja se nadam se da će drugi igrači uspeti da popune ta mesta i da pobedimo u nedelju. Utakmica Radnički Pirot Dunav Prahovo igra se u nedelju od 16:30 na gradskom stadionu u Pirotu uz direktan prenos na našoj televiziji.